Značaj ove aktivnosti se ogleda pre svega u okupljanju svih aktera na nivou grada Pirota koji se bave mladima i temom bezbednosti iz različitih aspekata. Kada pričamo o bezbednosti mladih, ne mislimo samo na onaj deo koji radi policija. Imamo i nasilje u porodici, vršnjačko nasilje, sve više internet nasilja, onda imamo pitanja bezbednosti, kao što je ekonomska bezbednost, nezaposlenost mladih, ta neka sigurnost iz tog ekonomskog ugla, socijalnog ugla, tako da želimo da okupimo sve aktere i da zajedno napravimo jednu strategiju o bezbednosti mladih i radno telo koje će implementirati tu strategiju, kako bi se dugoročno i sistemski rešavao problem bezbednosti mladih u Pirotu. Na projektu ćemo takođe imati i radionice u srednjim školama gde će mladi direktno biti uključeni kako bi i iz njihovog ugla sagledali probleme koji ih muče, tako da imamo pregled i iz ugla institucija i iz ugla mladih. Na kraju, želimo da imamo tu strategiju koja neće biti samo slovo na papiru, već neki vodič ili neko dugoročni alat koji će služiti za poboljšanje bezbednosti mladih u Pirotu. Inače, Udruženje Pirotus ovaj projekat realizuje uz podršku OEBS-a, misije u Srbiji. Trajeće 4 meseca i posle toga se nadamo da će se kroz implementaciju strategije nastaviti, tako da je ovo samo, da kažem, početak. Jedno u nizu aktivnosti, da kažem, da, je li tako? Da, jeste, upravo tako.